Dakle, stigli smo drugog takmičarskog para. Cura koja dolazi iz Skoplja, ima 11 godina i zove se Sara Gigova. Ovdje je njena mama, njen brat i tata. Jeste uzbuđeni, mama? Malo. Malo. Ima li treme kod vas? Malo. Naše posljednje večer, vreme prebrzo teče. Kažem, ostani tu jer ljudi se ne rastaju u nedelju. Nema nijedne reči da tvoj odlazak spreči. Kažem, idi što pre jer jutro brzo svanuće, a ja mrzim rastanke. U nedelju kad se tuga odmara, u nedelju nebo vrata otvara i svatovi uvek tada prolaze pored moje ulice. Zato nemoj, molim te, u nedelju i ja belo oblačim da te brže volim i što pre zaboravim, da te brže